Bok svima i dobrodošli na moj YouTube kanal. Moje ime je Mihaela Brijak i ja sam Raw Sweet Chef. Imam više od 10 godina iskustva u pripremanju sirove hrane. Održala sam jako puno radionica diljem Hrvatske i šire. Podijelit ću sa vama svo svoje iskustvo i sve svoje tajne koje sam naučila u svim ovim godinama. I zato, ako volite sirovu hranu, ako volite vegansku prehranu i ako volite zdravu hranu, pridružite mi se, pretplatite se i uživajte ovim videima.